Gospodin Aleksić, ja sam u prenosu rekao da je račun platila Sloga iz Despotovca, da se svima vama u Radničkom, svima nama nakupilo mnogo toga i da je jednog trenutka sve moralo da bude ovako. Radničkoj fudbalskoj Srbiji pokazao svoje vrednosti danas. Složio bih se sa tim, to kod nas već ove utakmice u Pirotu postaju rutina i pitanje je samo sa kojom razlikom. Neće to tako biti baš do kraja lagano kao što je bila ova utakmica, bez obzira što ovo ipak nije protivnik za podcenjivanje, to je protivnik koji je pobeđivao neke ekipe iz vrha, bez obzira što eto, mi smo im u dve utakmice dali po 7 golova na jednoj i na drugoj, ali ipak mislim da se tu vidi čak i naša snaga, bez obzira što je toliko visok rezultat, i kada je visok rezultat onda se više govori o slabosti protivnika nego o našoj snazi. Međutim, ja bih ovo ipak podveo pod našom dominacijom i našom snagom. Obrnuto, ja bih upravo da govorimo o tome. Radnički je imao loptu, imao igru, na sredini terena su organizovane, pravljene te akcije, a završnice bile veoma dobre. U ostalom, meč je otvoren u 43. sekundi. Ja ne pamtim tako brzo da je ovde postignut gol. Jeste, mi smo uvek spremni da to ne krene tako. Ovog puta je krenulo i u nekoliko utakmica već unazad se vidi. Radnički je strpljiv onda kada to treba da bude, do tog prvog gola, i nemilosrdan kada se već sve otvori. Upravo je ova utakmica pokazala kako znamo da igramo kada na vreme otvorimo protivnika. E sad, ono saznanje koje je gorko, a to je, mi pobeđujemo, međutim, tamo na suprotnoj strani naš konkurent čini sve što je dozvoljeno i nedozvoljeno da pobeđuje. Vaša porodica živi u Boru, vi znate Borane, znate i sve ono što se događalo i tokom utakmice i pre toga. Koliko ima snage u vama, energije, kad kažem u vama, mislim i u vama i u igračima, da izdržite ovakav pritisak, da gde krene prvoplasirani, da se već zna da će dobiti utakmicu? Mi upravo samo i o tome i pričamo. I naši sastanci pred utakmicu se svode i na to da moramo da nađemo motiva da igramo, da moramo da pokažemo koliko mi znamo da igramo. Ako već ne znamo neke druge stvari, to nije naše, jednostavno igramo fudbal i igraćemo ga do kraja. Rekao sam, nije nama sve jedno ni kolika će razlika da bude, nije nama sve jedno ni da li ćemo biti drugi ili treći, a još uvek, sve dok ima nade, još uvek se nadamo da to može da ispadne i malo drugačije. Jedan objektivni borski sajt iz pera objektivnog novinara je na pravi način opisao utakmicu koja je juče igrana tamo. Dakle, bilo je svega, samo ne fudbala. Ja sam neke informacije imao da se radi o borbenoj utakmici, da se radi o oštroj igri, međutim na kraju je sve ipak jedno isključenje koje je Bor imao. Međutim, nekako čini mi se, kad sam pogledao i sastave timova, da mi nekako nisu to bili sastavi ni jedne ni druge ekipe za jednu tešku borbu, za borbu za osvajanje bitnih bodova, tako da ne bih se mnogo izjašnjavao o tome. Kažem ponovo, mi moramo da nađemo motiva da igramo, igraćemo, a ja sam gotovo siguran da razlika do kraja sigurno neće da bude ovolika, a kada se bude smanjila i bude manja od ova 4 boda, onda će već malo drugačije da se gleda na sve to. Ako bude fudbala samo? Nadam se da hoće.